Već 5. godinu za redom Beograd će ugostiti preko 300 mladih lidera iz preko 50 zemalja na konferenciji Beogradski model Evropske unije BEUM 2015, koja će se održati između 11. i 15. novembra. Mesto dešavanja biće Narodna skupština Republike Srbije. A tim povodom u studiju Novog dana Đorđe Đorđević, programski direktor BEUM-a i koordinatorka organizacije Nađa Nikolić. Dobrodošli na N1. Đorđe, hajde prvo da objasnimo. Ova konferencija predstavlja simulaciju rada Evropske unije. Na koji način, kako je sve to osmišljeno? Dakle, mi smo taj koncept počeli smo sa tom konferencijom još 2011. godine i simuliramo ove godine čak 4 tela Evropske unije. To je Evropski parlament, Savet Evropske unije, Evropski savet i od ove godine Evropski sud pravde. U ta 4 komiteta naši učesnici će imati priliku da se bliže upoznaju kako Evropska unija zapravo funkcioniše iznutra i uz aktualne teme koje ćemo ove godine obrađivati, oni će se malo više upoznati sa trenutnom situacijom u Evropskoj uniji i politikama o kojima se trenutno raspravlja u Evropskoj uniji. Ići ćemo i na teme, ali zapravo oni svi tu igraju neke uloge. Tako je. Tako je. U Evropskom parlamentu oni će moći da budu poslanici u različitim partijama Evropskog parlamenta, zatim u Savetu Evropske unije bit će ministri, u Evropskom savetu predsjednici vlada ili država i od ove godine u sudu će moći da budu sudije ili advokati ili advocate general kao zastupnici Evropske komisije. Također imat ćemo i uloge novinara i lobista koji će sve to pratiti sa strane, tako da pružimo jedan realističan prikaz kako Evropska unija zapravo funkcioniše i to sve studenti mogu da vide iz prve ruke i da se uvere da Evropska unija nije toliko daleka kao što mnogi misle. Dok budu glumili uloge u tim partijama, pretpostavljam da bi trebalo da zastupaju i politike tih partija, tako? Tako je. Oni će se pripremati pre toga. Pomenuli ste teme, Nađa. Koje teme će ove godine biti na dnevnom redu? Pa ove godine ćemo imati nekoliko različitih tema, više nego bilo koji dosadašnji model. Evropski sud pravde bavit će se zapravo slučajem između Google-a i Evropske komisije kada je u pitanju tržište Evropske unije. Također imat ćemo teme koje se tiču zapošljavanja i, da kažem, popularne Junckerove agende. Pored toga, bavit ćemo se popularnom temom GMO-a koja je također bila i na prošlogodišnjem BEUM-u, samo što ove godine ćemo malo još razviti tu temu. I hajde da kažemo samo šta je cilj. Cilj je da učesnici nauče i da se bliže upoznaju sa samom politikom i načinom funkcionisanja Evropske unije. Da razumeju kako ona funkcioniše upravo kroz aktivno učešće i kroz interakciju sa drugim studentima iz celog sveta, kada će moći da čuju iskustva nekih učesnika koji dolaze zapravo iz same Evropske unije. Prijavljivanje je počelo. Ko sve može da učestvuje? Mogu da učestvuju svi mladi lideri, studenti koji se interesuju za ove teme iz različitih oblasti. Naravno, to ne moraju biti samo ljudi koji studiraju, na primjer, političke nauke ili pravne fakultete, nego i poljoprivredne, filološke i tako dalje. I, Đorđe, kako oni mogu da se prijave? Oni se prijavljaju preko našeg sajta www.belgrade-meo.org. Prijave su otvorene do 11. oktobra. Ono što bih ja još želeo i da naglasim jeste da je ovo najveći model Evropske unije na celom svetu. To smo zvanično već drugu godinu za redom sa preko 300 učesnika iz preko 50 zemalja. I ono što nam je posebno drago jeste da smo poslužili kao inspiracija mnogim našim kolegama koji su naši bivši učesnici. Tako je ove godine prvi put održan model Evropske unije u Briselu, dakle u srcu Evrope, gde smo mi pomogli organizaciji. Dakle, iz Srbije smo otišli u centar Evrope da pomognemo njima da organizuju. Kakve utiske nosite odatle? Sjajne utiske i dosta učesnika njihovih će doći ove godine na naš model i tako smo se povezali, a upravo se Nađa vratila sa još jedne konferencije, pa ćemo reći nešto više. Split? Da, iz Splita smo došli. Tamo je BETA, to je organizacija koja se naziva Bring Europeans Together Association, organizovala okupljanje organizatora modela Evropske unije kao i svih onih ljudi koji žele zapravo da pokrenu sopstveni model Evropske unije. Mi smo imali priliku da njima kroz nekoliko predavanja i radionica prenesemo zapravo svoje iskustvo. Naučili smo ih kako da pokrenu model Evropske unije, koje su to najbitnije stavke na koje treba da obrate pažnju, koji problemi mogu da se dese. Ono što je bilo zanimljivo jeste da smo organizovali jednu radionicu koja se zove Organizuj model Evropske unije kao Frank Underwood pod
o liku iz popularne američke serije House of Cards, gde su učesnici imali priliku da u timovima organizuju sopstveni model Evropske unije. Dakle, vrlo ste aktuelni. Iz beogradskog modela Evropske unije trebalo bi, pored studenta, nešto da nauči i šira javnost. Pročitala sam da vam je to jedan od ciljeva. Na koji način ta javnost treba da nauči? Pa upravo tu je velika uloga medija. Hvala vam što ste nas pozvali danas. Srbija se odlučila za članstvo u Evropskoj uniji i smatramo da je jako bitno da se prvenstveno omladina obrazuje kako Evropska unija funkcioniše, jer će za nekoliko godina ti mladi ljudi, dakle naša generacija, biti oni koji će odlučivati kada Srbija jednog dana uđe u Evropsku uniju. Dakle, znanje o Evropskoj uniji u Srbiji je generalno izuzetno nisko i mi hoćemo to da popravimo, jednostavno na jedan neutralan način da pokažemo šta je Evropska unija i da ljudi vide kako to funkcioniše. Mnogo vam hvala. N1 će svakako u novembru pratiti događaj.